Dragi gledalci, dobrodošli. Dobrodošli još jedno izdanje emisije Sport Light. Veliki pozdrav svim gledalcima Sport kluba. Također možete ovu emisiju pratiti preko YouTube kanala Sport Light. A naša tema večeras je nešto što je apsolutno obeležavao današnje vreme, prisutno je u svim oblastima, pa i u sportu. To su društvene mreže i pričat ćemo o njihovom uticaju na sport i posebno na društvo. Ima tu mnogo pitanja, sigurno odgovora koji će vas zanimati, a veliko zadovoljstvo mi je da mogu da predstavim goste koji će večeras sa vama putovati i pričati o ovoj temi u narednih sat i po. Evo da počnemo od dame ovdje prisutne u studiju, Ana Mirković, dobrodečer, dobrodošli. Srđan Dragović koji je bio naš gost već jednom kad je bilo svjetsko prvenstvo ovdje u pitanju. Dobrodečer. Pamtim to zbog ovih patika jer su bile ove iste i navio si za Holandiju, tako da si. I također Andreja Gerić koji je isto pre nekih godinu i po gostao u ovoj emisiji, što znači da smo opstali i emisija i Andreja i družimo se dakle večeras. Ono što mi je nekako poseban kuriozitet, a uopšte nisam o tome razmišljao dok se niste ovdje pojavili, jeste da pored tih vaših osnovnih delatnosti, odbojka, sport, režija, Ana, mediji i tako dalje, da ste svi psiholozi. To je ovako zanimljivo. Kako ste, ajde, u početku možda spojili, ukrstili to čime se bavite i psihologiju? Evo, da krenemo od Ane možda. Da, ja sam već na studijama psihologije shvatila da svi ti smerovi koji mi se nude, nekako nisam se pronalazila, pa kao škola uvek idete kod psihologa po kazni. U industriji se sve kvantifikuje, pa su ljudi uglavnom u nekim skorovima prikazani. Za kliničku baš nisam bila spremna, nikako nisam mogla da se adaptiram i stalno sam bila tužna zbog tuđih problema. I onda sam razmišljala šta je kreativno, ajde da se bavim komunikacijom i to mi je nekako bilo prirodno, a onda posle se transformisala komunikacija u mnogo drugih oblika, pa digitalna komunikacija, pa sve nus pojave, digitalno nasilje, prevencija digitalnog nasilja. Znači, kod vas je krenula psihologija i onda ste raširili oblast delova. Da, Srđane. Pa, znaš šta, meni je psihologija pre svega bila privlačna kao zanimljiv fakultet za studiranje, za obrazovanje. Ja sam, paralelno sam bio i urednik u Studentu, pisao i poeziju i prozu, bavio se i novinarstvom, tako da nekako nisam bio fokusiran samo na psihologiju. Istina, bio sam klinički smer i to me jeste zanimalo. Ja sam prva generacija kod Tijane Mandić-Kosanović koja je završila transakcionalnu analizu, 101, prvi taj stepen, pa sam krenuo na 2, bavio sam se i psihoterapijom jedno vreme i to mi je bilo jako interesantno. Mislim, hoću da kažem da je to jedna nauka koja ima primenu u raznim svojim vidovima. Mislio sam da će kažeš da mi je pomoglo radu sa glumcima. Pa da, ima tu istine. Mislim, nije to bez vraga. Nije... Glumci su vrlo osjetljive i osjetljiva bića i često je potrebno neko znanje iz psihologije da im pomogne da dostignu svoj maksimum u interpretaciji. Tako da reditelju to uopšte nije loše da posjeduje i te neke alatke tog zanata. Sigurno. I evo još da završim ovaj prvi krug sa... Ono što je psihologija interesantna u principu svima i ta znanja iz psihologije su neophodna za normalan život, za bilo kog čoveka. Ja lično sam krenuo iz sporta i moj fokus je bio na tome da psihologiju upotrebim u sportu i time se bavim. Ideja mi je bila kako da pomognem nekim drugim sportistima da, kao što je Srđan rekao, da izvuku najbolje iz njih u onom momentu kada je potrebno. Dobro. Evo, nešto sam vam najavio dok smo časkali pred početak emisije da po nekim istraživanjima su društvene mreže glavni motivator kod mlađe generacije da možda na sreću ili na žalost se interesuju za sport, jer govorim to je u nekom virtualnom svetu, nije u nekoj praktičnoj primjeni da odu na neki trening i slično. Ali pre nego što krenemo uopšte ovu priču, ja bih pustio odmah, imam nekoliko priloga večeras. Pa, ovo smo već nekoliko puta puštili ovoj emisiji, ali apsolutno primenjivo za ovu emisiju, to je na neki način ispovest Aleksandra Stanojevića, tada trenera fudbalskog kluba Partizan, šta je on imao da kaže, pa taman onda možemo se uključiti dalje u ovaj razgovor.
Evo, čuli ste Aleksandra Stanojevića, nekako je on najavio ovu našu priču večeras. Samo da napomenem da Ana vodi Institut za digitalne komunikacije, je li tako? Pa, evo, ajde prvo taj osvrt o tom fenomenu danas, uopšte, o uticaju koje društvene mreže ima. Ajde da pričamo o sportu sada, pa možemo to i da proširimo. Da, pa već 10 godina unazad pričamo o tome da imaju zaista jako veliki uticaj. Zapravo svako od nas je dobio priliku da ima svoj medij i da uređuje neki svoj medij. I kroz sve te profile koje ima na različitim društvenim mrežama, svako od nas promoviše neke svoje vrednosti. E sada, poznati ljudi, a naročito sportisti sa kojima se nacija ljudi jako lako identifikuju zato što služe i da neke aspiracije koje ne možete kao individua da ostvarite, da možete da se identifikujete sa tom osobom, kad su prvenstva, kad je olimpijada, kad je neki važan turnir, onda se svi identifikuju sa tim učesnicima u tome i preuzimaju deo njihove ličnosti, spremni su da oni sami preuzmu i deo uspeha i sve ono što je lepo. I takođe, ukoliko nešto nije lepo, onda imamo jedan ogroman šum od svih tih ljudi koji imaju i daju sebi za pravo da nešto kažu tom sportisti. I ja sam elemente toga prepoznala zapravo u ovome što govori bivši trener Partizana. Sportisti jesu osobe koje su najizloženije takozvanom digitalnom nasilju. Zato što kad sve ide lepo, onda je lako se da identifikujete i lako je da kažete super, mi smo najbolji, mi smo nebeski narod, ti si predstavnik prvi među jednakima i tako redom. Međutim, kada krene nešto po zlu, kao što se na primjer desilo na fudbalskom prvenstvu, onda svi sve svoje frustracije prosipaju na tim društvenim mrežama. Meni se čini da tu baš taj pomenuti Twitter najviše prednjači, ali nema toga ništa manje ni na Instagramu, ni na Facebooku, ni na TikToku i zaista osoba koja se bavi sportom, koja je ceo život posvetila tome da postigne određeni rezultat, ukoliko to vidi, a osjetljivije je, može da se ne osjeća ni malo dobro i da bude ozbiljno isfrustrirana. I kada se priča, na primjer, o digitalnom nasilju, već deceniju unazad se ono najviše povezuje sa javnim ličnostima, ali sa sportistima posebno, jer glumac nema na nedeljnom nivou nekoliko filmova, ne idemo svi u pozorište da bismo mogli taj aspekt, na primjer, da analiziramo toliko frekventno, a sport je najfrekventnija aktivnost u našim životima i onda stalno dobijemo neku platformu da neke razne svoje komplekse i frustracije izbacujemo na društvene mreže. Sa ovim Janketićem ovo nedeljni demantuje da glumci su postali izloženi, ja mislim, koliko i sportisti, to je nekako... Ne, tačno je, nego mislim na njihovo stvaralaštvo. On je tu iznao neki svoj lični stav i zaista to što se dešava u ovom trenutku potpuno neprihvatljivo, jer vi imate zapravo mediji mogućnost da iznesete ono što je vama važno, ali onda to najviše liči na ono što se u socijalnoj psihologiji zove psihologija mase ili rulje. Onda imate to da ogroman šum jako negativnih poruka ide ka osobi sa kojom se ne slažete. Meni je to jako zanimljivo, ali to je posledica toga što živimo u društvu potpuno netolerantno sa minimalnim kapacitetima za empatiju. Imam tu nekoliko pitanja, zapamtit ću ih, ste rekli dosta stvari, ali evo da samo se Srđan osvrne na taj, mislim, nije fenomen, nego jednostavno potreba da treneri počnu da prate nešto što ih možda nije zanimalo ili uopšte nisu razmišljali da će biti potrebno. Da, znaš šta, da, mislim, prva asocijacija me kad pričam o tome, moguće da je čak Stanoje. Ja sam nekad, pošto sam Partizanovac od malena, i onda sam u jednom trenutku, naravno ne za vreme ove sadašnje garniture, nego prethodne, putovao sa Partizanom, išli smo na te kvalifikacije. Vi ste član skupštine. Jeste, član skupštine. Više nisi? Nisu. Pa mislim, ne znam da li sam ne zovu. Ali dobro, ja nisam javni poziv da nam za sledeću emisiju Srđan Stanojević nije skupština. Slušaj, nisam ušao u Partizan, pošto se ne slažem sa novim rukovodstvom i načinom na koji oni vode klub. Smatram da je to za Partizan daleko lošije rešenje nego što je bilo ranije u nekoliko navrata. Nisu ni ona bila fantastična, ali čini mi se da su dramatično bolje u odnosu na ovo sada. Ali kada smo putovali to, moguće baš da je Stanoje, izgubili smo neku utakmicu i... I on meni kaže, pošto mi smo iznervirani svi, onako smo letargični, razočarani. I on kaže, ja vidiš, više ste se vi potresli zbog gubitka utakmice od ovih ovde. Pokaže na svoje igrače, oni svi imaju one skupe slušalice, telefone, tablete, baš ih briga.
Oni su to odradili kao jedan posao i ja mislim da su zaboravili čim je sudija odsvirao kraj. On razmišlja da li će da ide... Šta hoćeš da kažeš, da im trebaju sad ove mreže da ih bocnu malo, da ovo kažu? To si ti rekao, ali to, to si ti rekao, ali to nije čak ni loša poenta. Možda te ti komentari, ako ih prate od fanova, mogu da budu i korisni. Naravno, ja uopšte nisam za internet nasilje ni slučajno. Ja sam bio nekoć na Twitteru, čak sam imao, ne znam, 80.000 pratilaca, ali u jednom trenutku sam samo ugasio taj profil, pošto je nekako neprijatno da svakog jutra pogledaš i imaš, na primjer, 150 poruka mržnje, pretnji, psovanja, onako stvarno prilično psihopatskih čak poruka i nekako sam shvatio da to malo mazohistički održavati profil sa takvom dinamikom. Ali ja to, moram reći, nikad nisam doživljavao toliko strašno. Mislim, mi sada imamo ovu jednu neprijatnu situaciju sa mladim glumcem i tom psihologijom mase u pokretu tim cipelarenjem. Međutim, ja nekako, dajde, možda sam izreliji, to doživljavam i kao neki ventil. Mislim, kako da kažem, to što je prošao Marko Janketić, ja sam imao svako jutro. Ali nisam nekako to baš doživljavao toliko tragičnim. Moram da kažem, jer kao stvarno... nikad mi na ulici mi se nije nešto desilo, nikad se iz digitalnog sveta ta agresija nije prelila u realan svet. A moramo da shvatimo da je to ipak virtuelni svet i mi odlučujemo kako ćemo ga tretirati. Da li ćemo ga tretirati preozbiljno ili ne. Mislim, možemo čak i da zaključimo nekada to ima određene i koristi. Onom ko je napadnut, to nije uteha. Ali to su ljudi koji imaju... razna je frustracija, nezadovoljstvo, osujećenja u svom privatnom životu i nekako oni koriste te društvene mreže kao sobstveni ventil za pražnjenje, jel da? Oni zapravo u 90% slučajeva i nisu agresivci u fizičkom, u realnom svetu. Možda čak suprotno, možda su baš veoma submisivne osobe, pa pokušavaju da kompenzuju to kroz agresiju na društvenim mrežama. Tako da ja nisam to smatrao previše strašnim, neprijatnim svakako. A što se tiče popularizacije sporta i kroz društvene mreže, mi smo evo sad u osnovnoj školi, ja imam i troje velike dece, dvoje male dece, i upravo smo juče na roditeljskom sastanku rekli, svi se složili, mobilni telefoni kod tetkice u kutiju, u 8.00 dobijaju na kraju. Jer je jedna tendencija da deca igraju fudbal u dvorištu, basket, prvi, drugi, treći razred. Od četvrtog razreda osnovne hodnik, sede u hodniku i društvene mreže, TikTok, igrice i to, potpuna pasivnost. I onda mislim da je čak na institucionalnom nivou to bi bila dobra odluka. Nema društvenih mreža i mobilnih telefona u školama i gotovo. Evo, izvinite, je zašao mnogo tema i pitanja, ali da Andrija nešto kaže. Upravo ono je taj možda početak gde si imao fantastičnu karijeru, ali i trenere kojima sigurno tad nije padalo na pamet kroz koje će iskušenja neke buduće generacije prolaziti. Pa ja mogu da podelim, tad još tek je Facebook počeo, tako da kažem, mi smo bili u jednom klubu gde je postao forum, znači to je bila jedini vid gde neko nešto mogu da napiše, da se vidi trag. I onda su na tom forumu svakakve poruke slali igračima, da bi onda trener, taj bio vrlo pametan trener, rekao, ugasite forum i rešili smo problem. I stvarno kad se ugasio forum, nikakav problem nije bio. Znači, tetkica, rešenje i trener koji... Moram samo malo da odbranim i sportiste, mislim da svaki sportista posle utakmice ima neki svoj način, da li pati ili ne, ili se nervira ili ne, ali ono što mi njih učimo je da kad se završi utakmice izvuku neke zaključke i da se spremaju kao za sledeću utakmicu. To i svi treneri pričaju i... Tako da nekad kada izgleda da sportistu baš briga
posle utakmice to obično nije tako. Naravno, uvek se više iznerviraju fanovi. Ja dan danas kad gledam neku utakmicu, ja se iznerviram, a oni na terenu deluju manje. Ali društvene mreže i kod sportista, oni jako vole da pročitaju nešto lepo o sebi, a samo jedan negativan komentar može da ih uruši. Mislim, i neko pravilo i nepisano pravilo da je pre utakmice i posle utakmice ne treba neki period gledati uopšte društvene mreže, jer na društvenim mrežama svako ima pravo da kaže svoje mišljenje, a neka mišljenja su relevantna, neka uopšte nisu relevantna, a vi kao mlad čovek ne umete da razlikujete koga slušate, koga ne slušate. I naravno da su te loše poruke pogotovo interesantne i onda i drugi mediji prenose kao evo napisano je to, što je potpuno pogrešno u traženju nekog senzacionalizma i prodavanju nekog vremena na svom portalu. Ali današnji sportisti imaju veliki problem s tim i ja gledam pogotovo mladi ljudi, mi možda iz ove, da kažem, srednje generacije, mi znamo da je stvaran život, ali današnje deca, oni su u tom virtualnom svetu i to je neka njihova druga kuća i sa ovim ChatGPT-em i šta će s tom veštačkom inteligencijom, gde vi imate, bukvalno možete falsifikujete i podatke i slike i svašta nešto, ja ne znam kako će da izgleda svet i ko će, kome će ljudi verovati na kraju, u kom mediju i to će biti opšta papazjanija. Da, evo samo još dodatno jedno pitanje, pošto praktično sad radiš, da ga nazovemo mentalni trening sa sportistima. Da. Koliko moraš da se baviš ovakvim stvarima? Moram da priznam da imao sam klijenata koji su imali problema baš s tim, zbog samopouzdanja, baš zbog toga što ih neko na njihovom profilu nešto napiše, ali onda tu je savjet da se blokira, jer jako je važno kakvo ti imaš mišljenje o sebi i obično ti mladi ljudi nemaju izgrađeno potpuno mišljenje o sebi i onda ta druga mišljenja utiču. Mi malo stariji, može svašta neko da nam kaže, ali mi iskuliramo. Evo, ja, na primjer, sam imao isto, nedavno sam na nekoj emisiji nešto rekao, neko svoje mišljenje, gde posle toga sam dobio salvu nekih uvreda na mojim nekim mrežama. Naravno, ja sam to posle blokirao i očigledno da se mi ne slažemo, ali kao što je rekla koleginica, naše društvo nema to kulturu neslaganja da se to kaže, ok da se ne slažemo, ali nije ok da ti sad vređaš nekog zato što on ima drugo mišljenje ili zato što je loše odigrao utakmicu. Mislim, to je potpuno bez veze. Dobro, Ana, evo, krenuli smo malo u taj neki negativni deo ove priče, ali s druge strane imamo sportiste, imamo dosta primjera u svetu koji, zahvaljujući svojoj neograničenoj popularnosti, planetarnoj neki čak, vole da to koriste i da se izjašnjavaju raznim stvarima. Evo, primjer LeBron James, košarkaš koji imao razne prepirke sa Trumpom, ali on recimo, mislim, nisam sad pratio skoro, ima nekih skoro 50 miliona pratilaca, to je stvarno moć i on to zna. Koliko i sportisti i druge javne ličnosti nekad uživaju da mogu da vide da su pokrenuli lavinu nečega, što god daje, koja god tema da je u pitanju? Pa mislim da vole i da mislim da je mnogo važno da imaju taj instrument u svojim rukama i oni jesu, kao što smo rekli, idoli mladima i deca na najranijem uzrastu prvo krenu da se identifikuju zapravo sa sportistima i meni se sviđa ta direktna komunikacija, to što ranije je bilo pozove vas novinar pa vi ugovorite pa kažete pa vi gledate pa premontirano pa skraćeno pa ne znam ni ja šta pa saopštenje kluba, e sada je to direktan kanal komunikacije. Meni je lepo, na primjer, kad god se neki sportski događaj dešava, ja na Twitteru pratim i razne te naše sportiste kako oni na to reaguju, pa onda je lepo kad jedni druge podržavaju, pa čestitke jedni drugima, pa malo neka analiza, taktike ili pristupa. Meni je to mnogo lepo jer ja o tome ne znam ništa i onda odim da vidim šta oni jedni drugima pišu. Sada to je to što se dešava Nikoli Jokiću, to je stvarno isto jedan fenomen, zato što cela sad naša ta sportska zajednica takođe ne mora da su iz košarke. Oni njega podržavaju, pa analiziraju, pa koliko triple-double, pa da li je najbolji, pa da li je istorijski najbolji i tako dalje. Mislim da je jako lepo i mislim da je jako značajno da imaju moć da direktno komuniciraju sa ljudima koji ih prate. I mislim da bi i ljudi koji ih prate trebalo da cene zapravo tu otvorenost u komunikaciji, da učestvuju na neki konstruktivan način. Ja stvarno cenim i to što Srđan kaže, mene se to nije ticalo, ali stvarno mnogi ljudi zaista pate, što je uzrast niži, to je patnja veća. To je ovo što je rekao Andrija. Ljudi, mladi ljudi su u fazi definisanja psihoseksualnog identiteta, važno im je šta društvo ima da kaže o njima, važno im je da se svima dopadnu i jedan klempav si, ružan si, ovakav si, onakav si komentar može skroz da ih poremeti.
poremeti. Tako da ja bih 5 puta izbrojala do 10 pre nego što na nekom bilo kome, a posebno sportistima, napišem nešto ružno, jer zaista sportisti, kao i svi mi, se suočavaju sa raznim velikim promenama u ponašanju i percepciji. Deki Savić mi je, imala sam priliku s njim da razgovaram, rekao da on primećuje da njegovi vaterpolisti sada nemaju taj periferni vid. Zbog tolikog fokusa na ekran, oni jako dobro percipiraju saigrače koji su im u tom nekom užem fokusu. Ali, kaže, stalno mora da ih podsjeti da gledaju levo preko ramena, desno preko ramena. Naravno, sam pogrešno pokazala, ne, to levo, drugo levo. Tako da, jako je važno zapravo da razumemo trenutak u kom živimo, a trenutak je jako specifičan. Sada su rekli i Andrija i Srđan, to je digitalni svet, to je virtualni svet, to nije realan svet. Ja sada obilazim Srbiju, treba da održim predavanje o prevenciji digitalnog nasilja i digitalnoj pismenosti u 50 gradova u Srbiji i pitam decu na jednom slajdu svoje prezentacije, svet u kome živimo je digitalni svet, je realni svet i je mešavina ova dva sveta. Svi do jednog klinci od Vranja do Subotice kažu digitalni svet, jer njima je ceo život u tom digitalnom svetu. To jeste dosta zastrašujuće za roditelje i našu generaciju. Da, tako da, evo, baš razmišljam. Ne, i onda ja moram da objasnim da je to zapravo jedan jedinstven svet, jer sve što se dešava u tom svetu može da se prelije na naše realne osjećanja, a takođe i naši odnosi u ovom, da kažem, takozvanom nama realnom svetu mogu da se pretoču u razne neželjene ili željene procese na društvenim mrežama. Tako da, mnogo je kompleksan trenutak. I fakat je, rekli su i moje kolege, sve što ti ljudi pišu ružno ili lepo govori samo o njima, ništa o tom sportisti. Ali kada je neko super preosetljiv i zaista zna koliko se oko nečeg potrudio, pa dođe neko ko nikada nije imao ni jedan sat sportske aktivnosti i sad njega pegla, daje mu taktiku, govori šta je pogrešio, ume da bude... Ukoliko uopšte ume da prepozna da taj neko nema autoritet da o tome govori, najčešće mislite ako mi je nešto napisao mora da zna o čemu govore, ljudi nažalost vrlo retko znaju o čemu govore. Da. Pre nego što Srđan i Andrija nastave, da, pošto sam postavio pitanje o sportistima koji su svesni svog uticaja, da možda pustimo i Daču Ikudinovića kada je gostovao u mojoj emisiji, šta je on rekao o svojim aktivnostima na Twitteru. Obrati pažnju na vokabular sljedeći put kada pišeš po Twitteru. Ljubite deki. Ovi koji me vole stano kao šta će ti to, zašto to radiš? Ja kažem, ljudi, prosto to je neki... Da, te pitaju to šta, šta će ti to. Da, kao šta će ti to, zašto ti to radiš? Ja kažem, ako mislite da... Prva stvar, ljudi koji me vole znaju da ja, meni ne treba pažnje. Meni u smislu ne patim od nedostatka pažnje. Ja to radim prosto da iznesem svoje mišljenje. Maja mi je, supruga mi je sad skoro rekla kao daj bre više, kao prestani, jesi ti normalan. Ja kažem, dobro, ljubavi, vidi sad. Neću, evo, obećavam ti, neću više svaki dan. Daj mi odriška, evo, svaki treći, četvrti dan. A možda Srđan da nastavi, jer tebi supruga rekla je, rekao, zašto to radiš? No što, moja supruga voli Twitter. I da čak mislim da ona možda i previše vremena provodi na Twitteru. Ali dobro... mislim, i ona je bila iznenađena kad sam je rekao, evo, kao ukinuo sam profil. Pošto ona je pogledala, kaže, ne vidim, nemate ništa, nisi napisao i to. Kažem, nemam, je ukinuo sam. Nemate, vidim te, znači, nešto si mi u mom virtualnom svetu. Da, jeste. Tu sam samo u fizičkom svetu, nažalost. Ali gde su svi te ljudi na Twitteru šta je sa vama? I baš prve par nedelja je kao gde je Srđan Dragojević i tako. Tako da znate da nekoj zajednici tamo nedostaje. Pa, ali znate šta, tu je, mislim, interesantno, cela moja namera je bila da promovišem neke dobre knjige koje čitam, neke TV serije, filmove i tako dalje, a zapravo je to ljude najmanje interesovalo. Nego kad nešto prokomentarišem iz... dnevno političkog života, odmah to izazove jako puno interesovanja, komentara, čak prenesu i neki mediji koji ja ne bih volao da prenesu, koje ne pratim. I onda to stvori izvesnu nelagodu. Da baš ljude toliko zanima, a moram da kažem, smatrao sam i tada, smatram i sada da su te dnevno-političke stvari ipak trivialne i da ima mnogo više krucijalnih, suštinskih stvari kojima se mi možemo baviti. Ta dnevna politika, mislim,
Twitter je jako dobar pored sportista, Twitter je jako dobar, dobra alatka i političarima, ili tako? I onda oni mogu da promovišu svoje stavove, što je jako dobro, ali mogu i da spinuju, mogu da imaju gomilu plaćenih pratioca koji će njihove oponente vređati, proganjati i tako dalje. Tako da, to je, razumem da je to njima profesionalna alatka, takođe i nekim sportistima, možda verovatno pevačima, kojima prisustvo na društvenim mrežama zaista donosi i pozornost, neke koncerte, snimanja i tako dalje, gostovanja. Meni lično, koji sam iza kamere, ja sam to izabrao i ne volim da budem javna ličnost, prosto moj, ono čime se bavim, to je pisanje i režiranje, podrazumeva da ja to radim iz senke. Ja čak i ne volim da, osim kad sam dužan prema svom novom filmu ili nečemu što sam uradio ili knjizi, da to promovišem, onda to radim. Ali generalno meni to ne treba. I onda u jednom trenutku zaista sam shvatio, ne moram baš da imam za dobro jutro 150 agresivnih ljudi na svoje lajni i kao ne moram baš da trošim sat, dva dnevno na to, mogu ih utrošiti na korisnije stvari. Ali, verovatno si i motivisan bio radi korisnosti neke. Ukazivo si na nešto što smatraš da treba se ispravi, popravi i desi onda, ok, razumem, imao si problem sa tih 150 poruka, ali si opet imao neku satisfakciju na reakciju. Jer izazvana je reakcija, očigledno. Pa ne, čak ne satisfakcija, ja sam sa brojnim ljudima diskutovao na razne teme i onda kao to je lepo, jer dobro, to... Dobro, okej, ali evo, tvoje mišljenje je bilo usmjereno kao 80.000 pratilaca, još više onih koje ne vidiš i to nije mali uticaj. Mislim, lepo je to da imaš u trenutku online dijalog, razmenu mišljenja. I to je, na primjer, to jeste pozitivna stvar društvenih mreža. To je kao neka, da kažemo, ono, pričaonica, neki seminar gde ljudi razmenjuju mišljenja, dopunjuju jedne druge, ali često to o čemu pričam, što je idealno i afirmativno, često se ne izrodi u nešto ružno. I onda se krene sa agresijom, uvredama i tako dalje. Tako da, moram da kažem, izmerio sam ja pozitivne strane za mene i negativni, onda sam shvatio da je počelo i da me opterećuje. Mislim, ja sam... Možda u ovoj fazi. Ja sam zreo... Pa vidi, ne, ima tu, da ti kažem, ima i drugih društvenih mreža. Ja, na primer, diskutujem sa svojim prijateljima na Facebooku. Možda, eto, možda je to jedan dobar format koji je meni sasvim dovoljan. Jer ja od tih, ne znam koliko imam, 4000 prijatelja, njih 1500 znam dosta dobro, 1000 znam iz čuvenja, ovih 1000 bi volao da upoznam jednom dana, verovatno hoću, i onda su to nekako, to je nekako safe environment, jel da? To je daleko bolje, bar meni. Nema tu, nije mi, profil mi nije javan, nego samo za prijatelje i tu se ograničavam, mislim, ono, našao sam i neke glumce za filmove, reklame, našao sam kuće za odmor u Hrvatskoj, našao sam razne stvari koje mi... Dobro, ima tih pozitivnih stvari. Ne, ima, mislim, i to je lepo, ta zajednica ima svojih brojnih dobrih stvari, ali Twitter je meni previše divalj, previše otvoren i nekako Instagram me nikad nije privukao zato što ja sam, možda zbog godina, imam tu neku, da kažem, kočnicu da ne stavljam baš svoje lične stvari. Kao ne slikam decu, ne slikam sebi i to. A kad odlučiš da to ne radiš, šta će ti Instagram, mislim, šta da radiš kao? Da stavljaš maci i kuce. Evo, da ne zaboravimo kud smo krenuli, Dača je bio predmet početka ovog pitanja i priče, poznaješ ga sigurno i... Tako ne, pratio sam ga i ovdje. Što kaže Srđan, na Twitteru se on nekako osjećao na vetrometini tu, ali
ali tu možeš i da pucaš, da se tako izrazi što je Dača radio i dalje radi. On, mislim da čak ima nekih blizu 200.000 pratilaca, što je isto... Pa ima lako. Puno ljudi koji vole to kako on piše. Mislim, ali okej, okay, ne pričamo o njemu, nego o tom uticaju koji pojedinac sportista. Ono što ja mislim je u stvari šta mi kao ljudi hoćemo kad gledamo nekog šta radi. Mi upravo hoćemo da vidimo taj neki njegov privatan život, ili neke površne stvari nas ni ne interesuju, ali nešto kad je drugo neko njegovo mišljenje, to nas jako zainteresuje. Ono što ja mislim da sportista danas je brand. Nekada je brand bio klub, a sad je sportista brand. I jako je važno, ja i svoje klijente ohrabrujem na tome da rade na društvenim mrežama, ali da rade, da grade taj svoj brend. I postoje i agencije koje se bave upravo to izgradnjom sportiste kao brenda. Zato što vi danas imate situaciju, na primjer, da zarađujete u nekom klubu X, ali onaj ko je mnogo poznatiji, koga ne da prate afere, nego je u centru tih medija i u centru društvenih mreža, on zarađuje 3X. Pa zašto i ti ne bi zarađivao 3x ako već možeš, a potrebno da se u to uključiš. Tako da, ono što ja mislim da sportistima fali je sigurno neko obrazovanje u vezi tih vođenja društvenih mreža svojih i kako to da od toga zaista naprave jedan brend. Jer mi se poistovećujemo sa njima, mi volimo da ih gledamo, uživamo njihovim uspesima, ali s druge strane dajemo sebi za pravo i da prokomentarišemo kada igraju dobro ili loše. Ali oni, sportisti nas, imaju veliki uticaj i vi kroz neke kampanje, kakve god, i političke i ove i one, uključeni su neki sportisti koji daju svoje mišljenje baš zbog toga, zato što ljudi ih prate i doživljavaju ih kao idole. Sa druge strane, ono što ja mislim je da sportisti su ljudi koji dobro se rade svoj sport. Ali to ne znači da su oni najpametniji i najbolji u nekim drugim sferama i mislim da ima sportista koji tu malo zastrane i zalutaju i onda počnu da pametuju o nekim stvarima o kojim baš nisu najstručniji. I da je to isto po meni bi trebalo... Na koji imaju pravo, Dače je politički bio, da kažem... Ne mislim na Daču u ovom slučaju. Naravno, ok je da imaš neki svoj stav, ali da imaš... I to je ustavno pravo da budeš opredeljen. Da se izdaješ za stručnjake od drugim. Jer mi imamo tendenciju da ako je neko dobar u nečemu, onda je dobar u svemu. To uopšte nije tačno. Ja, zanimljivo, Ivan Nedrić, fudbaler, reprezentativac je bio jedno vreme, igrač Bazela, međuvremeno pesnik i filozof na neki način je. Mene iznenadio kad je gostio emisiju, on je bio izričito protiv da sportisti daju svoje mišljenje o nekim drugim temama, smatrujući to da sticajem okolnosti zbog treninga, manjka obrazovanja, to je nemanja vremena da dođu do nekog šireg obrazovanja, je to rizična zona za njih. To je njegovo mišljenje. Bilo opet što Srđan kaže, to je pravo je svakoga. Koliko ima ovih drugih koji nemaju ništa, ne znaju ništa o sportu, a komentarišu sport ili bilo koju drugu oblast. Pa dobro, mi možemo da kažemo, nije to baš ni fair stav, moram da kažem. Zato što mi imamo 90% političara koji ne znaju ništa ni o čemu. Mislim, i nisu stručnjaci ni za šta. Mislim, i onda, kao znaš, sad nećemo valjda sportiste baš da stavimo tu da stup srama kao prve. Naravno. Ali evo, još kada pominjemo taj njihov uticaj koji je ozbiljan, evo, daću jedan primjer, otišao sam na LeBron Jamesa, ali imamo ga kod nas, znači koji se desio u Beogradu, sećate se onog čuvenog protesta protiv Rio Tinta koji je, kad je bio blokiran autoput i kada, sad neću kažem da je to imalo odlučujući uticaj, ali imate uveče Novaka Đokovića koji daje podršku toj akciji na, dalje bilo na Twitter ili Instagramu, nije bitno. Uglavnom, svi su sad jednom osetili kao, jao, pobedili smo kao, i stvarno je dan kasnije ili istog dana, što je možda bila varka trenutna, ali nije važno, u svakom slučaju su odustali od projekta Rio Tinta, dalje tu Novak doprinuo i da stvorio tu neku kritičnu atmosferu da se deluje kao da to mora tako se završi. Kažem, imamo taj primjer i kod nas. Dobro, ti si dobro dotakao i temu tog internet aktivizma koji zapravo nekad ostvari fascinantne rezultate. I prosto napravi neku kritičnu masu ljudi koji čak ne moraju da budu
i na ulici, nego i političari vide da je jako puno na društvenim mrežama stavova koji možda oponiraju pa njihovi stavovi, onda koriguju sebe. Kada se pojavio ta njegov izjava, slika podrške, imali smo odjednom na desetine sportista koji kao lavina kreću se javljaju sa istim stavom. Eto, sećate se toga, verovatno. Da, naravno, sećamo, ja sam i učestvovala u tim protestima i meni je to stvarno značilo da sam videla, to je bio Instagram story. I to je mnogo više od toga značilo, zato što imamo nekog koji je vrhunski sportista i verovatno u ovom trenutku, da kažem, najbolji PR zemlje u kojoj živimo i koga svet prepoznaje po tim uspesima, neki vole, neki ne vole, nije ni važno, ali koji godinama unazad, i ja se sama pitam, nikako da zauzme neku stranu nevezano od tog sporta kojim se bavi. I u tom trenutku to je bio, kako da kažem, jedan važan gest, jer vazduh koji dišemo i voda koju pijemo i zemlja iz koje raste ono što jedemo, je van svih politika i van svih vrednosti iznad svih vrednosti. Naravno. I onda je to bilo jako važno, a bilo je važno i da on iznese tu vrstu stava. Mislim, on jeste to kao zdrava ishrana i ne znam, spiritualizam. Ne znam, moram da kažem da ne pratim baš sad taj segment, ali stvarno je bilo važno. Ali opet sad kad pogledate, u medijskoj slici u kakvoj mi živimo, sutradan je bio na svim portalima, najnegativnije je isprozivan, a onda se to zaustavilo, a posle se sve vratilo u kolotečinu, tako da samo u tom trenutku je to imalo snagu, imalo je veliku snagu i ja mislim da sportisti i javne ličnosti imaju i neku vrstu društvene obaveze kad se tako nešto važno za sve ljude dešava. Ovo nema veze sa političkom strankom, pripadnošću, ovo se tiče svih naših života. Ja sam nedavno pročitala da 6000 ljudi godišnje umre u Srbiji od zagađenja vazduha. Mislim, to je jedna stvarno relevantna informacija kojoj svi moramo da pristupimo, nevezano čim se bavimo o tome bi trebalo da razgovaramo i pričamo. I društvene mreže jesu dobar kanal za to. Da. Pa kako ne? I to je zaista, meni, na primjer, je vrlo i simpatično to što Đoković afirmiše i to, i zdrav život, i ishranu, i to. Mislim da je to, kada sam bio na mrežama, vidim da ljudi čak dosta sa podsmehom, to ih nervira. Kao sad, evo, ovo je opet grli drvo i to. Ali nema veze, mislim, treba istrajati u tome, pošto mi generalno imamo mnogo nezdravih navika. Nezdravo se hranimo i to i odlično da imamo ljude koji afirmišu neke druge stilove života, koje možda nisu bliski, ali će postati u budućnosti sve više i više rasprostranjeni. Mislim, Novak i čovjek živi na zapadu i njegov, šta ja znam, dodir sa nekim stilovima života je mnogo veći nego ovde prosečnog građanina Srbije. Meni je to jako dobro. Ja, na primjer, imam veoma afirmativan stav prema tome. Kao i prema tome da treba afirmisati vrednost knjiga, čitanja i tako dalje. Mislim da je to važno, da to jeste jedna društvena odgovornost koja, eto, možda mi samo to nedostaje na Twitteru. Da, ali tu se vidi nedostatak kapaciteta za toleranciju. Znači, sposobnost da razumemo nešto što je potpuno dijametralno različito našim vrednostima. Jer vi u Srbiji kad ne jedete meso, vi ste stvarno diskriminisani. Naprimjer, ja ne jedem meso i u svakom restoranu, stvarno, kelner duboko empatiše sa mnom, stvarno, pa probajte nešto. Ne, zaista. I sada imamo nekog ko je bog svih bogova u tom sportskom i u svakom drugom pogledu kod Srba. A ne jedeš nisu. Nego čak ne jede ni sir, na primjer, ne znam šta. Ja sam bio vegan 84. godine, možeš misliti kako je to bio. Znači, kao da sam radim za Ciju. Pa, to je taj osjećaj. Tako da mislim da ljudi tu uopšte ne ostave prostora da kažu, čak i da istraži malo kako on to i kako mu ide, nego odmah kao, ne jedeš meso, ma kao, cancel ovo. Da, ili što se žena meša, ili zašto ona ima svoj život i tako dalje. Da, to ima tu raznih stvari. Da, mislim, ali vidi, tu postoji jedan, da ne zaborim, oprostite. Vrlo interesantan moment koji je, nažalost, destruktivan društvenim mrežama. A to je nekako taj nedostatak blama. Nekada su svi mi imali saznanje, makar nagoveštaj toga šta je društveno prihvatljivo, šta nije. Da to nazovemo blam. Da je nekako sramota raditi ili govoriti neke stvari. A sada, nažalost, na društvenim mrežama imamo brojna potkrepljenja da više ništa nije blam. I to je nešto što je štetno, užasno. Nekako se ti standardi menjaju i to što nema srama i sramote, to je opasna tendencija.
Ajde ovako da još jedno primjer dam koji sam pripremio za vas u ovoj emisiji. Na ovom svjetskom prvenstvu, ne znam koliko je Ana pratila, ali Srđan i Andrej sigurno znaju, kad su krenuli ovi loši rezultati, po mrežama, a posle i po portalima se lansirala ta neka seks afera na našoj reprezentaciji. I kako se stvari vade iz konteksta i kako se oblikuju, kako nekome odgovara u tom trenutku. Dečko koji je pomenut tu u negativnom kontekstu, Dušan Vlahović, centar za reprezentacije, je možda godinu ili godinu i po pre toga gostovao kod mene u emisiji. I klinci iz škole fudbala Viktorija Starija, koji imaju ljubičaste boje, on je tad igrao za Fiorentinu, su postavljali uvodna pitanja. Jedan dečko ga je nešto pitao, što su kasnije ovi koji su ga kritikovali kao potkrepili, eto, znamo da je Vlahović napravio glupost, uzeli iz tog jednog benignog i jako simpatičnog razgovora, pa ajde to da pogledamo, pa ćemo onda da možda dođem do pravog pitanja, da vas ne mučim više s ovom najavom. Sledeće pitanje je, da li više juriš sa devojčicama ili za loptom? Hoću da budem iskren, pa za devojčicama. Kažemo, ovo je bio deo, jedno od pitanja na koje on odgovarala, ovo je izvučeno i kao, eto, to je dokaz da je on kriv. Ono. Eto, vidimo kako može se zloupotrebi ovaj mali dečkić koji je postavio pitanje i sam fudbaler koji je odgovarao. Kako gledate na to? Kako? Da, radi se o jednom vrlo niskom indeksu medijske pismenosti, gde ljudi uopšte ne preispituju poruke koje do njih dođe, a na društvenim mrežama posebno do nas dođe na hiljade poruka dnevno. Kažu čak da ako 4 sata dnevno provedemo na internetu, između 17 i 20 hiljada poruka dođe do nas. I niko nema potrebu da ode da proveri izvor te informacije. I generalno, to se zove fenomenom post-istine. Ljudi uopšte nisu spremni da istražuju šta je stvarno istina, nego veruju u ono što je kompatibilno njihovim vrednostima. Iako ja to mislim, ma odmah šeruj, šalji dalje, podrugljivo komentariši i tako dalje. I medijska pismenost se smatra jednom od najvažnijih veština 21. veka, a kod nas, mi znamo kakav nam je medijski prostor, zaista se, ja mislim, sistematski urušava i kvalitet medija i odustaje se od primarne funkcije medija, to je da pravovremeno i relevantno informišu javnost o onome što se dešava i mi jesmo žrtve ono, jedne ozbiljne propagande na svim nivoima i često jedan moj kolega sa instituta, Peđa Voštinić, kaže ovo više nije pitanje u šta verujete, nego da nam se plasira toliko informacija da ni u šta ne verujemo. Ali u ovakve škatljive stvari zašto da ne poverujemo? Da, izvinjam se, ovo je meni bilo fascinantno i čak zastrašujuće, pošto ovo je na drugoj mreži se pojavilo na TikToku, gde je imalo nekoliko miliona pregleda, mislim, to je stvarno neverovatno, mislim, i znači, ja da kažem, to je emisija u kojoj je učestvovao moja emisija, gde neko izvuče nešto, znači tu nemate kontrolu više, nikako. Da, nemate nikakvu kontrolu nad sadržajem, a opet sa druge strane, ako sad baš... I nad njegovom upotrebom. Da, svako mislim, može... Mislim, TikTok je tek jeziv. Mislim, to je, moram da kažem, ja sam deci ograničio i gotovo zabranio TikTok, mislim, tamo svega ima, u količinama koje nadilaze i Twittere i Instagram i sve, to je stvarno patologija čista. Mislim. Da, ali tu nema čvrstog stava. Prvo, ako izuzmemo iz tog konteksta šta se dešavalo na svetskom prvenstvu u Kataru, ovo je presimpatično i taj dečak je presimpatičan i to kako je Vlahović odgovorio pre šarmantno, ali je poslužilo u tom trenutku. Sada kad je dao 2 gola u ovim kvalifikacijama, sad je opet on bog univerzuma, znači svi odustaju od svega što su napisali. Boga mi, dobro da imate znanje o sportu. Ja pratim. Ali ono što je meni bilo možda gore od cele te situacije o kojoj se pričalo na ajde kažemo, na nivou nekih tračeva po mrežama, jeste što je mi je nevjerojatno da je rukovodstvo fudbalske reprezentacije dozvolilo da on napravi konferenciju za štampu gde se brani od nečega što je u virtualnom svetu neko izmislio i pričao. Ajde možda Andrija da to prokomentariše. Da li, evo recimo da sportista si bio i sad, da li je normalno pred utakmicu s Brazilom, znači najbitniju utakmicu, ti ulaziš i pričaš da li se šaleriš s nečim ženom na osnovu toga što neko izbacio neke tračeve od tebe, mislim. Mislim, to nije bitno ni da li je to Vlahović želeo da sam odgovori, ali mora je neko rukovodstvo kaže čekaj, ovo je fudbal, ovo je stvarnost, ovo je nešto na što ne treba se pecamo uopšte. Pa ljudi vole tračeve i onda mi imamo tendenciju za tim tračevima i to je postalo viralno. Danas kad nešto postane viralno, ima milion pregleda i svi su to videli.
ali to kako su s njim, kako su ishendlali uopšte tu situaciju, to znači da ljudi iz Fudbalskog saveza, taj ko je PR i zadržen za marketing, da je potpuno promašio ovaj temu. Jer umjesto da on bude fokusiran na ono što treba da radi i za šta, što se dešava jednom u četiri godine, što se plasirali prvi put posle ne znam ja koliko, on se sad tu nešto pravda nekim pratiocima ili ne pratiocima. Da, da daš malo ne potvrdu nečemu što nije tačno. I onda naravno kada to vide, oni kaže, sad je tek tačno kada on kaže da nije tačno, jer zašto bi se on obazirao na to ako nije tačno. Ali dobro, to je sad sve neka stvar kultura, valjda za sledeće svetsko prvenstvo će to bolje da ishendlaju. Mislim, bojim se da neće. To je, mislim, znaš, to je stvarno priča, postaviš, ne znam, čoveka kao vlasnik pečenjare na čelo velikog sistema i šta može da pođe po zlu. Pa to je i sada situacija u našem fudbalskom savezu. Mislim, ja sam stvarno nekako očekivao, pošto jako volim fudbal i tužan sam što je fudbal naš, pogotovo ligaški, na najnižim granama. Stvarno sam se obradovao kad sam vidio da Vidić hoće da se pozabavi time i veliko mi je bilo razočarenje kada je, naravno, iz logičnih razloga odustao od trke za predsednika. Tako da mislim da ne mogu oni da izvuku nikakvu pouku iz ovoga. To je prosto stvar i... Ali evo, kada si pomenuo Fudbalski savez, to možda nedelju dana pred te izbore su gosti ove emisije bili Milovan Đorić i Mirko Poledica. Znači, Đorić koji je nastupao, dobro, sve legitimno, stalo je da Đajić se bude predsednik, Poledica za Vidića. I sad, to je zanimljivo, sad kad pričamo o tom nekom virtualnom životu, kako vi kažete, ili nekom životu van ove naše stvarnosti, ove fizičke, u komentarima kojih nije bilo nikad više, recimo na mom YouTube kanalu, nekih tamo, ne znam, 500 komentara, 99,99% ljudi je osulo paljbu po Đoriću, ishvalilo Poledicu, Vidića. I šta se desi? Ništa. Da u stvarnom životu Vidić i da je otišao na tu skupštinu bi dobio nula glasova. Sad nije bitno da li je to sve organizovano ili nije, ali kako razdvojimo to što nas mreže ubede da je ispravno i da je većina misli, a onda u životu vidiš da je potpuno sve obrnuto, ta iluzija koja postoji. Da, to je zato što mi pravimo zajednice koje nas okružuju i te zajednice se biraju po nekim afinitetima, po nekim sličnostima, po nekim zajedničkim vrednostima. Naprimjer, pred svake izbore u poslednjih 10 godina mene Twitter ubedi da u prvom krugu pobeđuje moj kandidat koji nije ove, koji ovi nisu. Ili kad treba da se desi neki protest, ja uvek kažem, ma idem, to je stotine hiljada ljudi će biti, ja to ne smem da propustim, onda ne bude ni nas 1000. Zato što sam ja isto okružena ljudima koji dele iste vrednosti, imaju isto ubeđenje i zapravo se napravi takva slika, a realnost je često potpuno drugačija. Da, kao što smo eto videli u ovom primjeru, da. Andrija? Po meni isto žao, jer ono prvo što mislim da, ako ćemo sad po tome da opletemo, neko ko ima 70 nešto godina, moj otac ima toliko, ja njemu nikad ne bi dao da vodi bilo kakav savez, zato što on čovjek ima nekih svojih važnijih prioritetima stvari. Ovaj čovjek je neko ko je napolje dokazan i ono što je prokletstvo, ja mislim, našeg društva je da puno ljudi kod nas veće priznanje dobivaju u inostranstvu nego kod svoje kuće, zato što ovde ima onih koji ili nisu dovoljno obrazovni ili nemaju dovoljno znanja, koji su ljubomorni i onda je njima poenta da na neki način spuste tu osobu. Mi se to upravo dovodilo sa njim i da je on na jednom momentu odlučio da neće se petlja i radit će tamo lepo za Manchester i imaće normalan život. Obično kada hoćeš da pomogneš iz najboljih namera, to nekako se okreni, od toga ne bude ništa. Ali i to što ste rekli za medije, mi svi živimo neke naše živote okruženi ljudima koji su na nama slični i onda zaključivanje je tu potpuno pogrešno, ali to je neki mikrosvet. Vi čim u ovoj našoj zemlji Srbiji izvirite iz svog mikrosveta, obično dobijete pušima, tako da držite se vaših mikrosveta ovako ste već ovde. Dobro, okej, ovo je, kažem, kanal koji je otvoren za komentare svih... I zato me to iznenadilo, kažem, na neki način, jer tu se javljaju razni ljudi, znate, u futbolu među navijačima imate raznog sveta i svi su bili skoro jednoglasni, ali
ali eto, stvarnost je nešto drugo. Ali, evo, da, niko dobro, nije mogao zdravorazumski da kaže da Vidić nije najbolji. Prosto ne možete biti, da, ne možete naći ni jedan argument protiv Vidića, to je nemoguće. Da, baš to. Da. Čak i oni koji znaju da je ovo bila politička priča, interesno, orijentisana, ne mogu da kažu ništa protiv Vidića. Mislim, on je stvarno toliko zadužio naš fudbal i štete što se ništa ne dešava onako kako je logično. Da. Ali evo, u nekom od ovih odgovora i priče večeras je Andrija spomenuo upravo da možda, evo, pitanje za vas opet, Ana, da bi u budućnosti, ne u budućnosti, već u sadašnjosti, pogotovo mladim sportistima trebalo ukazivati na razne probleme, a i na benefite koje im pružaju mreže, jer, šta znam, Ronaldo ili Messi, mislim da Ronaldo je neko koji ima najviše pratilaca na svetu i na Instagramu, neki 400 miliona ili tako nešto, i da nevjerovatno zarada mu stiže upravo tih aktivnosti, upravo što si pomenuo malo pre. Znači, da li treba polako postavljati stvari u klubovima i među samim tim sportistima da počnu da vode računa i o tome. To je sad neki novi segment u njihovom sportskom životu, ne samo trening i kondicija i tehnika. Da, to je ono što je rekao Andrija, to je zapravo taj lični brend. A lični brend je podjednako važan kao i korporativni brend, kao i brend kluba. Možda čak još i važniji, jer svaki brend se sastoji od imidža, identiteta i reputacije. A na društvenim mrežama vi možete zaista da budete u toj mnogo lepoj komunikaciji sa ljudima i da ostavite jako dobar utisak. A ja bih voljela, na primjer, kad se priča o tom ličnom brendu, naročito kod sportista, da tu sad ne rade previše timovi koji sugerišu nekom šta bi on rekao, nego da taj neko stvarno živi te svoje vrednosti i da to promoviše samo na relevantan način, da postoji granica šta je nešto što je najintimnije, o čemu se ne priča, šta se ne kači. Na primjer, Ronaldo, on vrlo intimne trenutke deli sa ljudima na Instagramu, rođenje bebe, gubitak deteta na rođenju itd. Ali, sa druge strane, opet se vraćam na Jokića. Meni se mnogo dopada zato što je on potpuno drugačiji i ne znam nijedan PR tim koji bi smislio takvu aktivnost, kao on sad ide tamo s konjima pa dođe vlasnik kluba. On nema nikakve mreže, da, mislim, sam Jokić. Da, on sam nema, ali ima mnogo sadržaja o njemu zato što je to presimpatično. I onda ne morate vi sami ni da budete tamo da bi se o vama zapravo brand gradio na društvenim mrežama. To je isto i sad kad krenemo u ovu lošiju stranu. Naprimjer, veliki broj roditelja kaže deci, ne možeš da koristiš društvene mreže ili da imaš mobilni telefon da bi se preveniralo digitalno nasilje. To što dete nije na TikToku nikako ne znači da neko neće nešto ružno da piše o njemu, kači neprimerene sadržaje i tako dalje. To je ta specifičnost digitalnih medija, što vi ne morate da budete tamo, a ipak se neka priča o vama tamo pravi. Tako da, da, jako je važno da bude, jako je važno da koriste to što im je dato, a što je snažan mehanizam za komunikaciju i tool, sredstvo za komunikaciju, na pravi način. U ovom trenutku ne koriste najčešće na pravi način, i onda nastanu problemi i mislim samo treba definisati neka pravila i klub bi mogao da pomogne sportistima, naročito tim mladim sportistima, da im ukaže, da ih malo edukuje, da im kaže šta se stavlja, šta se ne stavlja, na koji način zapravo mogu da se zaštite, jer kad neadekvatno koristite automobil, možete da napravite milijardu problema. Ako ga koristite adekvatno, po pravilima koje su predefinisana, stvarno jako brzo stignete od Novog Sada do Beograda. Mi objektivno kaskamo za svetom. Ja se sjećam, mislim, ono, kad sam odlazio u Partizan i to, nagovarao sam pet puta Đurića koji je bio predsednik. Da, čoveče, neke, otvori radno mesto za psihologa i to. Ma kak, šta će nam? Prosto nemaju svest o tome. Znaš, to je nekako kao da živimo u nekom mehuru, u nekom svetu koji pripada drugoj dimenziji, drugom vremenu. Oni prosto ne shvataju savremene tendencije. I to je problem većine naših i klubova i institucija, mislim... Da, sad se to polako uvodi, ali... Uvodi se. Sećam se, mislim, 2019. Sam bio na jednom putovanju u Americi, onda smo posetili Chicago Bulls-e kao NBA franšizu, gde je Ivica Duka, nekadašnji igrač Jugoplastike, glavni scout, pa nas je on stvarno onako, da mu se zahvalim i on prilikom proveo, kao evo kako funkcioniš jedan NBA klub, sad da vas ne davim puno, možete da pogledate to na YouTube, ali došli smo do jednog dela gde je sad neka soba, kao čudat, kao tu je psiholog, ne jedan, već nekoliko njih, i onda su rekao, pa je li ovo zaista potrebno, kao kako ne, kao igrači imaju milion problema,
koje ne možeš sada ni da spoznaš kad bi ti sada krenuo da pričam. I uglavnom to je tamo obavezan element, deo kluba, deo organizacije kluba. Evo to možda ima još jedan tu moment, evo, bili smo svjedoci da pre nekoliko godina supruga jednog futbolera našeg je napravila neki tweet ili objavila na mreži. Od klub Kataja, igrača Zvezde. U istom momentu, pošto to nije u skladu sa vrednostima kluba, znači njegov ugovor je raskinut. To je bilo Black Lives Matter, ona je nešto posprzno prokomentarisala i raskinuli su ugovor, mora se vrati. Jer vi kao neko ko je sportista i koja imate popularnost, vi nosite neku dozu odgovornosti, ali vas neko treba da nauči kako se to radi. I ima i puno primjera, Vitali isto napišu nešto što nije u skladu sa vrednostima kluba, znači klub istog momenta ga precrta i ti si završio karijeru. Tako da je to po meni jako bitno da evo ovim putem da apelujem na klubove, da obrazuju svoje... Ne mene da pozovu, mislim za tu medijsku pismenost, da obrazuju svoje sportiste u tom smislu malo, bar da neke osnovne, neku azbuku da ih nauče. Čak je možda važnije ovim omladinskim selekcijama, budu prisutni nego u senjorima, gde su ipak prošli i ogrubili, da kažem, i znaju šta ih čeka. Naravno. Ali mislim, ali kako? Znaš, ja evo, ono, kad sam ovo počeo pričam, sećam se, ne znam, odemo, ono, Azerbejdžan, Finska, ne znam, ja, i sad, naravno, treba se sastati sa predstavnicima tog kluba gde gostuješ, oni te zovu na ručak, da ti pokažu kako rade, sistem rada. I sad uvek mene mole, kaže, ajde, idi ti, mi ne znamo engleski. Znaš, i onda kao ja odim pričam tamo sa njima, i to sve, kao nisam neki sportski radnik, ali kao njih mrzi to, ne znaju ni da pričaju engleski i to. Mislim, mi smo zaista prilično tu na niskom jednom nivou. Mislim, šta da pričam, evo, o Partizanu, sve stoji kao što je bilo, menja se trener za trenerom, oni nisu, niko nije odgovoran što je onaj restoran Partizana, koji je nekad bio jedno od najlepših bašte u gradu, imao sasvim drugačiju funkciju, znamo koju. Mislim, to je jezivo, zastrašujuće, znaš, za jedan klub, za jedan brend. I danas je zatvoren, još uvijek je zatvoren. Evo, još uvijek je zatvoren, umjesto da pravi novac, da tu sede fanovi, da dolaze prijatelji kluba i to. To nije teško, znaš, to je, meni je to neverovatno. On je da se grubo izrazim deo dokaznog materijala sada, pa još uvijek zatvoren. E, moguće da je to. Ali da ne ulazimo sad u tu temu. Ja bih samo još dodao da sportisti danas nisu samo sportisti. Znači to šutanje lopte, ako pričamo o fudbalu, ili šopanje lopte, ako pričamo o odbojci, ili ubacivanje lopte u koš, ili koji god sport. Vi oko toga imate još masu nekih aktivnosti koje su uključene u život sportiste. I neko mora te sportiste da nauči kako to ostalo da rade. Jer oni treniraju svoj sport satima u toku dana, ali ovo ostalo niko ih ne uči. Sad neko ko je visprenio, on malo to pogleda, proba nešto sam, ali to je vrlo mali procenat. Tako da će to biti veliki problem u budućnosti. Da, evo da još poslednji jedan prilog pustim da dam šansu i najmlađem koji je gostovao kod mene, to je mladi košarkaš Partizana Uroš Trifunović, 22 godine ima, pa da vidimo šta je on rekao, da nekako polako završavamo emisiju i da je vratimo na one početnu priču. Kad sam tek potpisao Partizan, recimo, zanimalo me da pročitam nešto o sebi, da li je to negativno, da li je to pozitivno. I jeste, tiralo mi je glavu u početku, moram da priznam. Ali sad što sam stariji, mislim, ja sam još uvijek klinac, da se razumemo, ali jednostavno, ne obraćam toliko pažnje na to, zaista, jer to je sve toliko relativno. Odigraš dobru utakmicu, veličaju te svi. Odigraš loše, odmah će da pljuju po tebi. I jednostavno pokušavam samo što manje to gledam, da uopšte ne gledam, da živim svoj život i da budem fokusiran na svoj cilj. Možda je najmlađi, ali nekako je sažeo sve ovo što su pričali. Znači, nije da ga nije pogađalo, pokušava da se otkloni od tih negativnih uticaja i da zadrži svoj neki životni fokus. Da.
to je jedan od savjeta koji ja dajem mladima kad govorimo, na primjer, o prevenciji digitalnog nasilja. Prvo ih pitam, jer mi je važno da osveste, ti ljudi koji pišu te gadne komentare, ružne reči, psovke, da li je to srećna osoba? Da li ste nekad u životu bili radosni, ispunjeni sobom, sve vam ide kako želite i kažete idem sada da hejtujem nekog na društvenim mrežama, da ulepšam sebi dan, i onda i deca od 10 godina kažu pa ne. I kakva je ta osoba, isfrustrirana, nesrećna, u nekom neskladu sa sobom? I prvo to osvestimo. Druga stvar, samokontrola je jedna jako važna veština koja se negdje izgubila i u procesu vaspitanja dece u odrastanju u ovo novo doba. Nas učili kad smo bili mali da brojimo do 10 pre nego što odgovorimo na bilo šta. I ja mislim da je to jako važno. 1, 2, 3, 7, ma ne mogu da pišem. Mislim, kako da kažem, ja u svojim godinama, to su sada u odnosu na ovo dete i neke pozne godine, ja stvarno ne čitam više komentare. Ako je, mi je neko stvarno važan, on zna i moj broj telefona i poslaće mi neki feedback i bit će mi to relevantno, ja stvarno ne mogu da čitam sve što ti ljudi kojih ima mnogo, a rekoh već u neskladu su sa samim sobom, imaju da kažu. Iako ja na taj način isključim i mnoge verovatno korisne komentare, ali kao što je rekao Srđan, ja stvarno nemam 2 sata dnevno da čitam, odgovaram na neke nesuvisle rečenice, reči, psovke i tako dalje, mada se meni, ja nisam javna ličnost, pa u tom smislu sam i zaštićena od toga. Tako da, to jeste jedna lekcija. Prvo, samokontrola, dobro promislite i brojite do 10 pre nego što odgovorite, a druga stvar, moramo malo i da racionalizujemo. Mislim, srećni ljudi ne pišu takve stvari, ako su već nesrećni, ja ne mogu da budem žrtva tuđe nesreće, niti to želim. Neću čitati i to jeste, a ima i ovo što je Andrija rekao, blok. Moj prijatelj sa kojim sam... On to iz odbojke najbolje znam, da, tako da. Radila na institutu, Boris Trivan je umeo da kaže u mom svetu svi me vole, ostali su blokirani. I to može da bude dobar savjet za sportista. Odlično, odlično. Pa dobro, znaš šta, ja sam, na primjer, kad sam bio na Twitteru, često sam se trudio na one najgore komentare nekako da odgovorim dobro. Dobrim, da ljubazno i to, ali znaš, i onda kao vidiš, to je neki Sizifov posao. Razjariš ih još više. To je, znaš, mada par puta sam se... Ja tražim fajta, ti tu nešto pomirljivo, kao šta je. Par puta se desilo onako i to mi nekako ulepša dan, da kao ja na neki najružniji komentar lepo odgovorim i sve to, i onda se ta osoba odjednom prepodobi i poče lepo da piše, i to je meni kao velika pobjeda. Da. A zaista, opa, ti mislim, si imao misiju, ajde to... Toga nije bilo često. Da, ali izvini, znači pričamo o društvenim mrežama, o tom dobrom, lošem uticaju, ali ono što si pomenuo sad, Partizan, nije važno sad naše klubove, kako tu sve nešto se promeni. Mi radimo omladinski turnir, malo sam otišao van teme, ali važno je to vaspitanje, stručnjaci, samokontrola na koju ti neko ukazuje. Na Zlatiboru do 18 godina igraju najbolji timovi u regionu, Zvezda, Partizan, Dinamo, Zagreb, Željo, Sarajevo, nije bitno. I sad, zanimljivo mi je bilo, pošto stalno pričaju toj Dinamovoj školi kao najbolji, daću 2 primjera, evo, brzo. U jednom trenutku trener zove konobara u restoranu, u hotelu Palisad, i kaže, molim vas, večeras ne dirajte posuđe, nisam zadovoljan kako se ponašali za večer moji igrači, oni će počistiti sto, oprati tanjire, i to se stvarno desilo, znači svi smo bili jako zapanjeni, a onda pošto je tu malo uveo rigidnu disciplinsku meru, onda ih je ipak razgalio što ta dvojica koji su napravili problem da ne bi spaštala cela ekipa, moraju da otpevaju nešto kao javno na stolicama, i otišli su svi nasmejani iz restorana, oprali sudove, to je jedna stvar. A druga, primetio sam kad god dođu do hotela posle utakmice, kopačke od blata, od trave, ne ulazi niko pojedinačno, znači čekaju se do poslednjeg i onda kao vojnici ulaze u hotel. Kažem, i to nešto govori, mislim, o svesti da kako tu decu vaspitavaš i vodiš, i onda naravno možeš i da im kažeš kako se ponašaju na društvenim mrežama, da imaju neki osjećaj koje su vrednosti. Tako ne, to je strašno važno. Mislim, taj uticaj društvenih mreža, samo sad mi pade na pamet, oko moj sin je trenera vaterpolu Partizanu, i onda su išli na pripreme u Sarajevo. Dan ranije se desio onaj incident sa onim... Na malom fudbalu. Na ovom turniru malog fudbala. Kakva je to bila panika među roditeljima? Mislim, kako društvene mreže mogu za par sati da generišu pravu paniku? Mislim, to je bilo... Neki roditelji su bili
pred odlukom da ne dozvole deci da idu. Naravno, sve je bilo fantastično. Bili su domaćini druželjubivi, jako ljubazni i sve to. Ali mislim, to je, dovoljno je da varnica jedna koju društvene mreže pojačaju do neverovatnih razmera, da izazove masovnu histeriju. I to je jedna od strašno loših aspekata društvenih mreža. Da zaboravim, Andrija, čuli smo Udoša Trifunovića, nekako je li to odgovor koji bi volao da čuješ od sportista pa, sa kojima radiš? On je očigledno zreo u tom smislu. Ono što mene isto nerviralo je kao sportistu, kad igraš dobro, onda si super, kad igraš loše, onda si loš. Ja sam i sportista isti kao što svaki put, samo se on ponašao drugačije. Zato je bitno da ti znaš... Da se našalim, to je slično sa Đokovićem, kada osvoje Grand Slamove, sve je normalno, kada ne osvoja, onda je tu tata, žena, drvo, joga, a ta joga, drvo, žena i tata su uvek tu i kada dobija i kada gubi, mislim. Piramide. Ali, mislim, problem je što mladi ljudi sebe procenjuju kroz komentare i oči drugih, e sad, on očigledno je malo brže sazreo, pa mu je ili mu neko objasnio, ili mu je jasnije, ili šta god. Možda će biti zanimljiva činjenica, neće se ljutiti, kažem da mu je mama psiholog, tako. E, pa moguće. A to je baš simptomatično, obično, sad baš sa timom sa kojim radim, ima jedan dečko čiji je mama psiholog i on onako sve prihvata i sve sluša i sve, dok sa drugim njegovim kolegama ide malo teže. Dobro, ima je pripremu. Da, ima je pripremu. Da, dobro, evo, ima mnogo tema, ali sačuvao bih vas možda za još neku dodatnu emisiju jednog dana, skorog, pa možda da ovako na kraju zaključimo, evo, šta bi bila vaša neka poruka tom mladom svetu, ne samo sportistima, već i tim klincima koji, kao što sam rekao na početku, svoja najveća znanja o sportu sada imaju i uključivanje u sport preko društvenih mreža. Klincima koji se bave sportom ili ovi koji... I koji se bave i koji se zanimaju. Kažem, najviše sport postao afirmisan kod te mlađe generacije, ne kroz njihovu aktivnost direktnu, već ovu posebnu. Da. Ja mislim da je jako važno da im kažemo da je neophodno da aktiviraju sve one kapacitete koje ljude čine ljudima. Naprimjer, kada vide da neko pati na društvenim mrežama, jako je u redu da pružite neku podršku. U ovom trenutku 1% dece pomogne drugaru koji pati, pa sad bez obzira, hoću kažem, i ti sportisti su, imate osjećaj nekada te bliskosti jer ih tako direktno pratite na društvenim mrežama, lepo je da se ostavi neki lep i motivišujući komentar. Druga stvar je kada ne možete da se nosite sa tim pritiskom koji društvene mreže često proizvedu zbog tog ogromnog šuma koji dolazi sa različitih strana, sasvim je u redu da zatražite pomoć. Mladi ljudi često ne traže pomoć i pokušavaju sami da reše, a onda to je stvarno jako veliko opterećenje. Ta samokontrola je jako važna, već sam je pomenula. Pre nego što odgovorimo na bilo kakav ružan komentar, izbrojimo do onoliko dok ne pomislimo da je stvarno nepotrebno da pišemo gadosti, jer nas to boji za ceo život. Čak i da izbrišemo taj komentar, najčešće ljudi odmah uhvate taj screenshot, pa vam to posle vraćaju, nabijaju na nos i tako dalje. I svima u svetu u ovom trenutku zaista nedostaje empatija. Empatija je sposobnost da razumemo tuđe emocije i da sagledamo svet iz tuđih cipela. Kada se promaši zicer, sami ste pred golom, aj probamo kako bih se ja osjećao da se meni to desilo, kada zakucate u mrežu, kako bi meni bilo da sam ja propustio priliku da dovedem svoj tim do neke titule. Dakle, niko ko to uradi se ne osjeća najsrećnije na svetu i ne radi to namerno i bilo bi dobro da pokažemo makar minimum kapaciteta da to razumemo i eto, već ne radimo takve grozne stvari i ne bojimo dane drugim ljudima u crno. Sađene? Pa, znaš šta, ja mislim da je od mladih poruka potrebnija starijima o njihovoj percepciji mladih. Mogu da kažem da kada počnete suviše da kritikujete mlade, onda ste već, znate da ste mator. Jer mladi su uvek isti, uvek su pametni. Meni, na primjer, kada prošle nedelje mi je apsolutni utisak bio onaj mladi čovek koji je vodio one proteste vezane za državnu maturu, Luka postavljao Babić. Fantastična pitanja, gostovao sa profesorima tri puta starijim od njega i bio je autoritet koliko i ti profesori. Znači, dečko je zaista inteligentan. Da, treća Beogradska gimnazija, treća godina, Luka Babić se zove, ja sam ga zapamtila, neverovatno dete. Da. Tako da, eto, ima mnogo Luka Babića među mladima i ne treba
ovaj, a priori kritikovati mlade da su drugačiji i loši od nas, jer uopšte nisu. Da. Andrija, vaša završna reč. Ja bih rekao da više, manje mreža, više stvarnog života, to je prva stvar, a druga stvar je ovaj, bolje blok nego nervoza. Kratko i jasno. Evo, da. Možda za kraj još zanimljivo jedno pitanje koje možda nije direktno povezano sa sportom, ali jeste na neki način ono što je rekao Andrija, trener im rekao ukinite Facebook, ono platno na početku tih muka s digitalnim svetom. Srđan kaže, ja moje deci ograničavam TikTok, ali da li je to rešenje? Mislim, oni žive u nekom svom okruženju gde 99% drugih to radi i vide, ako ne preko svog, bace pogled na njihov telefon. Ja gledam na ovim turnirima fudbala klinci koji igraju, evo, moj klinac igra, ne znam, 8 godina, oni završu utakmicu, onda jedan ima mobil i ne, ovih 8 nema, ali oni svi su oko njega. I sad to što ide sledeća utakmica, njih ne zanima. Koje je rešenje? Da li je rešenje o zabranama i ograničenju ili u nekom pravilnom usmerenju? Da li je ono moguće uopšte i šta znači pravilno usmerenje? Budi 3 sata umesto 8 sati na mrežama. Pa nije, tu je najveći izazov zapravo da roditelji zanimiraju dete za neke druge aktivnosti koje nisu vezane za taj telefon i za taj digitalni svet. I zabrane nisu način, i to kažu psiholozi svuda u svetu. I, na primjer, deca, kao što sam rekla da 1% dece podrži prijatelja koji pati, samo 1-4% dece se obrati roditeljima za pomoć kad ima neki problem, a tu su i sportisti, i kažu da roditelje ne zanima to što oni rade na društvenim mrežama, što je apsolutno netačno. Druga stvar je da roditelji ne znaju ništa o TikToku i Snapchatu, pa šta mogu da im pomognu, što opet nije tačno, ne znam o TikToku, znam o životu i ti si mi važan, pa ću naći načina. A treća stvar, oni se boje zabrane i boje se kazne. A kad nisu u tom digitalnom svetu, onda oni nisu ni na odmoru uključeni u konverzaciju, jer kako da ti objasni kad ne pratiš toga, nisi video, ne mogu, kako sad, kad ne znaš šta je dete pitalo Vlahovića, ne mogu da uopšte da ti objašnjavam, da ti prepričavam. Znači, izopšten si praktično. I praktično to je onda socijalno nasilje, ima raznih videova, fizičko, verbalno, psihološko, emocionalno, socijalno, seksualno nasilje i digitalno je fuzija svega toga. I onda zapravo deca budu izbačena i kao pa ne mogu ti objašnjavam, izbace ga i sa WhatsApp grupe i sa Viber grupe. Zato je važno da roditelji, a to je jako teško, nekako razviju kapacitet da izanimiraju dete. Ok, igrao si se sat vremena u tom digitalnom svetu, ajmo sad u park, ajmo na bazen, ajmo društvenu igru, aj zajedno pogledamo neki film, hoćeš nešto da radimo zajedno. I to roditelji najčešće vide kao neko ugrožavanje, jer nemamo vremena, živimo u groznom trenutku, jako je teško, umorni smo, dolazimo devastirani, ne znamo da kako ćemo razvučemo platu od prvog do prvog i sad još moram da se bavim i to kako da dete i zanimiram. A ponekad je u redu i da detetu bude dosadno. Vrlo često roditelji daju telefon da detetu ne bude dosadno. Naprimjer, dr. Ranko Rajović dosta često govori da je dosada dragocena za razvoj mozga deteta, jer tada kreću zapravo te sve kreativne ideje da se preispituju. Tako da roditelji moraju da nađu način da nije eksplicitna zabrana, a da opet detetu damo nešto što je kvalitetna aktivnost. Toga ima stalno. Naprimjer, ako smo na plaži, dete će praviti dvorac od peska satima i neće tražiti mobilni telefon, jer je to njemu u tom trenutku važno. Ali mi smo zaboravili šta još detetu može da bude važno u svakodnevnom životu, a ima parkića, sportića. Pa dobro, i umjesto zabrane tu postoji i jedan proaktivan pristup u smislu da nije loše nekad detetu kad radi domaći skrenuti pažnju kako na internetu može sa sve sa 3 klika da sazna. I da vidi da postoji, da je vrednost interneta mnogo veća no što je klip ovih kretena što igraju igre na YouTube-u, oni kao gejmeri, oni, ovaj, ili na TikToku i to. Mada, ja moram da kažem, ja sam ovaj, sin, imali smo diskusiju prošle godine, on gleda to, ti neki koji igraju igre i komentarišu i urlaju i to. Ja kažem, pa kako možeš to, čoveče? Igraj ti igre, nemoj da gledaš ovo kretena koji se dere i igra igre. To etiketiraš ih sada. To je. Da, da. A on mi kaže, pa čekaj, ti gledaš fudbal. Da, ne igraš. Ne igraš ti fudbal, nego gledaš fudbal. Ja kažem, ups, dobro, u pravu si. Ali u kontekstu teme, treniranje sporta je zaista ta alternativa za digitalni svet, jer dete kad ide na trening, trenira, posle treninga se druži s drugarima, to je stvarno ono. Ne, ali dobro, tu postoje zaista, mislim, neću da, ono, ne namećem roditeljima rešenje, ali
kako ti kažem, ako dete ima, šaljite decu u muzičku školu. Sve manje dece idu u muzičku školu, to je užasno dragocino. Neće postati profesionalni muzičari, ali je jako važno da uče instrument, jer to oplemenjuje. I, na primer, to je vrlo važan aspekt. Kada bi ponovo vratili u modu muzičku školu, to je bilo strašno važno. Ovo, pored sporta, naravno, sport je jako važan, ali muzička škola je bitna. Časovi glume. Baza čevirica, ako ništa drugo. To je. Dobro, evo, da vam se zahvalim, stvarno ste bili divni gosti. Čuo sam mnogo lepih stvari, što je bitnija publika je čula šta ste pričali. Možda za kraj, kako je ovaj razgovor među kolegama, psiholozima, izgledao, Andrija, tebi? Dobro je teko, ja se uplašio na početku, ali dobro, dobro. Dobro, autoriteti, evo tu, šta, da, tako. Nadam se da je bilo prijatno ovo gostovanje. Zahvaljujem se. Za kraj, sarađujemo se s Izdavačkom kućom Vulkan. Svako od vas će moći da izabere primjerak jednog od ovih njihovih skoro izašlih izdanja. Vama, dragi gledalci, se zahvaljujemo. Gledali ste Sportlight. Doviđenja. Evo, upravo smo podelili knjige i pozdravili se sa gostima u našoj emisiji, Srđanom Dragovićem, Anom Mirković i Andrijom Gerićem, a posle 106-107 emisija, sad ne znam tačno, red je da predstavimo nekoga ko uvek oplemeni ovu emisiju na kraju i pokloni knjige našim gostima. To je PR menadžer Vulkana, Marija Bošnjaković. Marija, dobrodošli. Evo, kažem, bilo je ovde preko 100 učesnika gostiju raznih poznatih ove emisije i ono što mene iznenadi je da se baš onako obraduju kad dobiju na kraju knjige i svi vole, čitaju, sportisti su u pitanju, ima tu raznih predrasuda, ali onda me podsjeti da su često u karantinima, odsustvima i da uvek imaju neku knjigu u sebe. Pa jeste, baš tako, dobar dan vama i baš hvala ovako na ovoj lepoj najavi. Mislim da su knjige bogatstvo danas i čini mi se da ne treba da nas čudi kada čujemo da danas sportisti čitaju ili bilo ko od nas. Mi smo pratili baš i neke statistike sada na sajmovima knjiga i možemo onako da kažemo da smo stvarno zadovoljni. Ljudi kupuju, ljudi čitaju, ljudi se interesuju za naslove i negde onako čini mi se da je to i suština ovog posla. Dakle, negde osjećamo da ima smisla sve ovo što radimo. Recimo, sada nam je u fokusu knjiga Princa Harija. Ona je jedna od onako najiščekivanijih, ako ne i najiščekivanija knjiga godine i definitivno je sada onako pronašla put do čitalaca. Pre nego što je izašla, ljudi su nas stalno zvali, kontaktirali da pitaju kada će izaći i drago mi je sada što možemo da kažemo da je rezerva konačno tu i na srpskom jeziku, u izdanju Vulkan izdavaštva, ali osim toga tu su neki naslovi zaista koji su onako po meni životni. Ja volim popularnu psihologiju i ne bih se složila sa onima koji kažu da je popularna psihologija danas onako jedna knjiga za opuštanje. Ona jeste za opuštanje u neku ruku, ali zaista nam daje neke onako smernice kroz život i meni lično takve knjige znače. Ja sam danas ovde donela i par naslova koje upravo govore o tome, recimo kao što je ova knjiga čuvenog Dale Carnegie-a, recimo za one lidere koji žele da vode uspešno svoje kompanije, svoje firme, svoje biznise, upravo to je ta knjiga Vodi, kako usavršiti liderstvo i njegove knjige su generalno tako koncipirane. Dakle, kako da negde unapredimo sebe kroz svoj posao i da razvijemo generalno... Dobro, imali smo u emisiji ovoj prethodnoj čak 3 psihologa, tako da evo, propustili su, otišli su da uzmu tu knjigu, ali dobacit ćemo ih. Pa kako ne, naravno, doći će do njih, ali recimo, osim ove, ja sam donela još jedno od čuvenog isto Šunja Masuna, naravno ko je isto čitao njega, zna da on negde piše u neku ruku za naše usavršavanje, za naše smjernice kroz život i tako i ova njegova knjiga Nemoj da brineš, jedna topla preporuka. Mislim da onako ko pročita ovu knjigu nekako će možda malkice drugačije... Prestat će da brine, eto. Pa, je, mogu slobodno da kažem da je tako. Da, nekako će malo drugačije sagledati svoje životne okolnosti. To je dobro i za sportiste, da dođe nekog mira ono, pred velike... Jeste, događaje. Jeste, tako je. Ili recimo,
Sad, nekako ova knjiga je po meni malo nešto drugačija od naslova koje generalno prezentujemo, ali zaista fenomenalna. Ko voli priča o svemiru, o kosmosu, kako je to sve nastajalo, čuvena prva tri minuta. E sada nam je doneo i Steven Weinberg. On je inače dobitnik Nobelove nagrade za fiziku 79. I ovde kroz knjigu je ispisao neke formule i različita neka tumačenja u stvari kako je došlo do svega toga, odnosno do sveta koji nas okružuje. Tu je nezabilazni i Stephen King, ja verujem da ste vi i dosta njegovih romana pročitali. On je inače autor više od 60 romana i ovo njegovo novo delo, Ako krvari, ja se sećam dok nije... Košarkaš zvezde, Raduljica je njegov veliki fan, tako da eto, dovešćemo ga onda u goste, ali moram tu knjigu da ostavimo. To govoreno, ovo ostaje za Raduljicu, da. Inače, on je autor više od 60 romana i Vulkan izdavaštvo je zaista onako veliki broj njih objavilo i ljudi zaista njega obožavaju, možda je u top 3 naših stranih autora onako koji su i tekako čitani, ali tu uvek ima i neko iznenađenje, neki autor koji je možda manje poznat kao što je ova Indika Dipti Kapur, ali ova knjiga je za preporuku, ona je bestseller New York Timesa i doba poroka je možda sada vreme da bude u vaš mjeste. Govori o preljubi, o kriminalu, o nekim lošim odnosima, dakle sve ono što je prepleteno generalno kroz naš život. Tako da dosta naslova, meni je drago zaista što... Da, dobro, vi ste imali i neka izdanja gde su sportisti životne svoje priče ispovedali se, kao što je Zlatan Ibrahimović, čak smo imali jednu emisiju posvećenu toj knjizi ovde. Također imamo i ćerka Siniše Mihajlovića, knjiga o tim danima njegove borbe, ali u svakom slučaju da vam se zahvalim što evo sarađujemo, što ćemo nastaviti da sarađujemo i pretpostavljam da je vama zadovoljstvo da ti ljudi imaju prilike da dođu do vaših izdanja. Jeste, kako ne, nekako uvek feedback od strane publike je ono što je negde i najkorisnije. Mi se trudimo da uvek čujemo naše čitaoce, da ih osluškujemo i stvarno možemo da se pohvalimo sa raznovrsnim naslovima. Ja se nadam da ćete uživati u našim knjigama kao što mi uživamo. Naravno. Hvala još jednom, Marija. Bila je ovo Marija Bošnjaković. Vi ste gledali Spotlight. Doviđenja.